Novi Sad je grad iz kojeg se nose najlepše uspomene. To znaju svi oni koji su barem jednom boravili u našem gradu. Novi Sad ostaje ljudima u srcu, pa stoga treba poneti i deo uspomena iz njega sa sobom, gde god bili. I za naš grad važi pravilo da se tokom leta od turizma najviše i očekuje i dobije. Logično je da je dobit pri tome srazmerna uloženom trudu i novcu. Pravi pogodak je kada se neko pamteći lepo iskustvo ponovo vrati na određenu destinaciju i da pri tome povede još nekog. Između ostalog, za takav aranžman služe i suveniri, jer oni, ukoliko su kakvi treba da budu, prave neku vrstu virtualnog mosta i poput magneta utiču da ponovo poželimo da se vratimo na određeno mesto. Novosađanin Veljko Krunić i njegova porodica u svetu suvenira žive punih 6 godina. Šta je u stvari suvenir? Suvenir je u principu 80% turizma i svega 20%. Jel da prodaje neke i nekog suvenira, krajnje nebitno. Upotrebnog predmeta, šta će to biti? To je individualno od osobe do osobe šta ko želi sebi da ponese, hoće to biti neka čašica, hoće to biti neka pepeljarica, neka lutkica, to je individualno, ali u principu najbitnije priče koje se prodaju. Svaki proizvod se može prodati ako ima jako dobru priču iza sebe, a mi imamo toliko argumenta i toliko dobrih priča, znači da je samo pitanje pogoditi čovjeku šta bi njemu najviše odgovaralo i eto, to bi u principu bilo to, s tim da masovno ljudi koji kupuju, svi gledaju da to bude nešto lagano, da je to lako zaponeti, da sebe ne opterećuju, opet da ta stvar ima neku funkciju, jer oni ipak kad se vrate kući i kad donesu te stvari, da ne bude da će ušli ispod police negdje, da se to više ne upotrebljava, nego svako gleda da to ima ili neku upotrebu, da za to nešto može da se koristi, ili da, jel, da stoji kao neka slika na zidu ili kao neka čašica iz koje će moći kad kum dođe da potegne jednu rakicu, to je apsolutno nebitno. Znači, najbitnija je stvar, ta priča oko koje se sve vrti, a sad, to je individualno, jel da, od mušterije do mušterije, to je od kupca do kupca, šta će ko izabrati za svoje, jel da, najbliže i prijatelje, poznanike, kome će šta poneti. Proizvodnja suvenira podrazumeva nekoliko zanata od obrade kože i drveta preko rada sa staklom, keramikom i metalima lakim za obradu, vezenja i šivenja pa sve do veštine livenja i oslikavanja predmeta. Da bi bili uspešni u ovom poslu treba imati i dobar osjećaj za trendove na tržištu i nadasve biti dobar trgovac. Veljko je uspeo da spoji sve ove odlike tako da, uprkos financijskoj krizi, i dalje uspeva da opstane u ovom poslu. Turizam tu ne funkcioniše baš savršeno. Da je tu puno više turista, to bi naravno puno i bilo lepše i bolje i lakše bi se radilo. E sad, na svemu tome se poprilično puno radi. Turizam poslednjih godina se jako forsira i to je sve jako dobro, samo što to ide jako, jako polako. E sad, to doba neko lepše će sigurno doći, jel da, kako ćemo mi to sačekati, spremni ili nespremni, jel da, što se kaže, naoružan ili ne, mi ćemo se truditi da radnja bude koji do sad, da bude stalno puna, da, jel da, gosti koji dođu imaju neki asortiman, da imaju jednu parče naše kulture, neko naše istorije, nečeg načeg po čemu smo mi prepoznatljivi, odnosno po čemu će nas oni se sećati i pamtiti. E sad, ta vremena, jel da, sačekat ćemo da vidimo kad će doći. Ima stvari koje su muške, koje naravno ja radim, e ima stvari koje su ženske, tipa šivenje i nošnji, suknjica, keteljica i tako to.
to ovaj devojka i majka rade, a jel da ovako muške poslove što se kaže tipa livenje i tako to, ovaj to ja radim. Mi zajedno sve odmišljamo, sve zajedno radimo, dogovaramo se i u principu je poprilično to skladna cijela priča oko toga, pošto neki put i padne teško, neki put i ne padne teško, neki put se radi i dugo u noć do kasno ujutro ako ima posla, ali u principu znači posao se uvek završi ujutro kad se radnja otvori, svaki posao koji je započet je uvek završen i svaka roba koja je jel da, trebala da bude gotova uvek ujutro bude gotova, pa tamo mi ne prespavali tu noć. Perspektiva s jedne strane gledano je jako lepa. Turizam se razvija svuda, generalno po cijeloj Vojvodini, mi najviše sarađujemo da, sa gradovima u Vojvodini. To svi ima jako lepu tendenciju i jako lepu priču. Svi bi oni, jel da, svi ti gradovi bi želeli da imaju neku finu svoju prezentaciju. Svaki grad po sebi ima nešto da pokaže i tu je perspektiva, da kažem, što se tiče posla jako lepa i može, ima materijala da se radi do beskraja. E sad samo je pitanje, jel da vremena koje će trebati da prođe dok sve to ne zaživi. Ljudi rade na tome da se to sve osnivaju se turističke organizacije, uređuju se parkovi, sve to polako počinje da liči na neku priču na koju bi trebalo da bude. E sad od tog će verovatno trebati malo vremena da prođe, ali ja se nadam da ćemo mi to spremni sačekati u sve to da bude kako treba. Veljko Krunić školovao se za oficira na trgovačkim brodovima. Uglavnom je radio na unutrašnjim plovnim putevima, a dve godine proveo i ploveći Dunavom u inostranstvu kroz podunavske zemlje. Kada je somborska firma za koju je radio pre 6 godina propala i kada je ostao bez posla, odlučio je da pravi suvenire. Uz njega u radionici i suvenirnici Ister, što je prastaro ime za Dunav, rade i majka Sofija i devojka Teodora Molnar. Da bi opstali na tržištu i u sve surovijim uslovima privređivanja, prave suvenire za Novi Sad i još 15 gradova u Srbiji. Logično je da predmeti nastali u ovoj manufakturi najviše oslikavaju vojvođansko podneblje. To je zanat. Predivan ima da se krade koliko god volite, a legalno da bude niko da vas ne uhapsi, to je najlepša stvar. Nijedan zanat se, jel da, ne može učiti iz knjige i nigde se to ne može pročitati baš sve i nigde to baš ne piše, baš sve i za razna pitanja se razni telefoni potežu i postavljaju se razna pitanja, odgovori nekad dođu, nekad nikad ne dođu, ali dobro, mislim, tu je vreme koje je to, jel da, sve to izleči, to je jedan univerzalan lek od tih bolesti, jel da, od kalfe do majstora. Nikad nisam postao majstor. Ne znam da li ću ikad i uspjeti da postane majstor u ovom zanatu, to je jako teško. Svaki dan sa svakim nekim drugim proizvodom, sa nekom drugom idejom, to se kreće od nule, znači svaki put, jel da, bukvalno za svaki proizvod koji se radi ponovo iz početka i onda taman kad mislite da ste savladali sve, pojave se neki drugi problemi, pa se onda to rešava i taman savladate sve, sve to bude gotovo. E onda dođe neka druga ideja na red, pa onda opet krenete od nule, pa opet se počne i jel da to tako ide u krug stalno. Jel da tako da u ovom poslu majstor biti jako teško može, ali treba baš dosta godina raditi i baš sve znati i svašto znati da bi se tako nekako moglo osloviti, ja ću se uvijek osloviti kao kalfa, jel da, pa ću ja polako to mi spomit, ali jednog dana bit će sigurno. Putujući po svetu, Veljko je uvideo da suveniri nisu samo goli, upotrebni ili dekorativni predmeti, već da je priča ta osnovna nit koju nose. Kako on ističe da bi bili pravi majstor u proizvodnji i prodaji suvenira, za svaki predmet treba imati i adekvatnu poruku. Ja
jednom prilikom bio sam u arhivu grada Novog Sada, obilazeći tamo svašta se može videti, između ostalog gledao sam diplome ljudi koji su gradili Petrovaradinsku tvrđavu, koji su bili zanatliji u njoj, ljudi koji su bili zanatliji u gradu, koji su bili veterinari, e to su bile diplome. Diplome koje su rađene u velikom formatu, na koži, paljenoj sa pečatnim voskom. To su ljudi koji su sticali škole godinama, znači to je, oni su kretali od, jelda, da budu kafe kao sasvim mali i završavali malte ne, da kažem, penzionisani majstori, ali su to bili stvarni majstori i svako to pismo dan danas kad odete tamo možete pogledati. Dan danas, eto, prošlo je i 300 godina od toga i kad stanete ispred njega, ono i dan danas ima istu težinu i to kad se pogleda kako je to urađeno i kako je to sve odrađeno. Cijela ta stvar, tačno se vidi da je taj neki ko je završio bilo koji od zanatlija koji su bili tadašnji Petrovaradinskoj tvrđavi u tadašnjem Novom Sadu, ono neko doba, imam utisak, znači, da ta diploma govori da su ti ljudi, jel da, i dan danas ti isti majstori koje nešto stoje iza njih. E sad, ja se nadam sad, jel da, da ću za ovog mog života, jel da, uspeti ja da dobijem tako neku diplomu, mada teško takve škole da ima i teško da se tako zanatski posao može. Danas su to uglavnom neke više škole, neke večernje škole, nije u tom smislu zanat kao zanat, onda se zanat učio puno godina, jako je puno trebalo rada i truda da od kafe bude majstor, neki nikad nisu ni postali, a ceo život su radili. Znači, od malih nogu su radili, da kažem, do kraja života su radili i uvek su bile kafe, nikad nisu postali majstori, opet, jel da, neki su to brže, neki kraće, kaže, ja se nadam da će, jel da, za ovog života uspeti jednu takvu diplomu, ako ništa sebi da napravim kad budem smatrao da sam, jel da, da mogu sam sebi da udarim pečat, onda ću takvu jednu napraviti u svakom slučaju. Kada se govori o suvenirima, filmski sinonim i prva asocijacija jeste snežna kugla. Od skora i naš grad ima snežne kugle sa motivima Petrovaradinske tvrđave i sata kule. Za Veljka je izrada ovih predmeta predstavljala poseban izazov, jer je trebalo staklenu kuglu ispuniti vodom, a da pri tome nema mehurića. Mi smo počeli da je radimo, pri kraju smo radova, doterali smo, što se kaže, onako do kraja, ostale su tu još neke finalne testovi i probe koliko i kako to da se radi. Interesantna je stvar, jel da, da se napomene da su tu, jel da, za sada rađeno motivi grada, ali to će naravno, jel da, pošto sarađujemo sa više gradova, to će biti replicirano, jel da, i u drugim mestima, tako da će sad i neka manja mesta po našoj lepoj Vojvodini dobiti svoje snežne kugle. E sad, jel da, pitanje malo vremena, ali se to završava i privodi kraju. Jedna od začkoljica, jel da, je kako je, kad se pravi, zašto na nekima je ostane vazduha na gore, znači kako se to sve radi, to se sve radi pod vodom, odnosno u tečnosti, znači da ne bi dolazilo do mehurića, da se ne bi pojavljivala, nego da ona bude onako kako jeste. Nešto lijepo se svaki dan događa i to su stvari koje najviše krase ovaj posao. Najlepše je, bez obzira, znači, da li je to mušterija koja je došla u radnju ili je to neki stranac koji dođe tu ili su tu neki od naših komitenata s kojim mi sarađujemo, najlepše od toga je kad neko uzme u ruku nešto što ste vi uradili, nasmiješi se i kaže zapakujte mi ovo. To je nešto najlepše što od ovog posla možete da dobijete, a da vam niko ne kaže u lice hvala i da kaže je dobro ste to uradili. To je na tako jedan diskretan način rečeno, znači samo jedan mali gest da se nekom to svidjelo. Znači da ipak to što se sedi, što se radi i za svega, i za svih tih nekih tamnih kulisa, napornog posla, teškog znanja da se to sve, jel da, sazda u jednu stvar koja će odlikovati nešto, jel da, da neko postao kaže da lijepo je, hvala i zapakujte mi. To znači da ipak, znači to nešto što ste vi radili, jel da, ima svoju neku težinu, može biti veoma mala, može biti veoma velika, meni je to sasvim dovoljno. Ovaj zanat nikada se ne savlada u potpunosti, jer taman kada pomislite da znate sve, pojavi se nešto novo i mora se poći iz početka. Veljko svoja znanja u izradi suvenira internetom razmenjuje sa kolegama u ovom poslu.
Kako on ističe, neki postupci prilikom livenja, kalupovanja i upotrebe silikona, želatina i drugih materijala ne mogu se opisati, već ih je potrebno videti svojim očima. Tako da je on odlučio da pojedine tajne ovog zanata snimi i da ih kroz kratke video zapise predstavi stručnoj i široj javnosti. Uskoro će sve to moći i da se pogleda na internet prezentaciji koja se nalazi na adresi www.suvenirčić.com. Najteže mi padne kad to ostanete izigrani posle nekog posta, jel da, to jest, znajući kako sve funkcioniše u ovoj zemlji, ostane dosta toga nenaplaćenog, jel da, to ispadne najgore, jel, onda, jel da, i taj rad i sav taj trud što ste urodili, uložili i to sve što ste se trudili oko toga, da to bude nešto i trudite se nekom da ugodite, da to sve bude kako treba, onda kad pogledate kako se neko ponaša prema tome i ophodi prema tome, onda vidite da neki ljudi baš i nisu za te poslove. To uglavnom bude malo, da kažem, ružno i ne bude ni malo prijatno što se tiče toga. Znači, ne cene se ljudi niti njihov rad, niti ručni rad generalno, što se jako slabo kotira kod nas, ali to sve isprave ovi naši, jel da, stranci koji dođu. Oni to jako cene, jako vole i to je njima divno i oduševljeni su što se sve radi ovde i što sve mi to radimo i što mi imamo, jel da, naše, jer ne znam, tipa fabrika u Kini i svega toga, tog je pun svet i to su neke ustaljene staze kojima dosta ljudi ide i kod nas i u inostranstvu, ali se generalno kad se pogleda više se oduševe bilo čim što je ručno urađeno, opet sa jedne strane ima svoju težinu, taj neki ručni rad, znači da je neko seo i posvetio neku pažnju i ljubav tome. A ove štanc varijante, to je opet s druge strane, estetski je puno lepše, doteranije, jel da, i da ne kažem, izgleda savršeno, ali kad se zaviri u dušu, ono bude prazno i hladno. Pomenimo samo neke od suvenira koje svojeručno pravi Veljko Krunić sa svojim saradnicama. Tu su drvene lutkice Srbijanke i Srbijanca, kao i lale i sose u narodnim nošnjama, zatim ručno vezeni predmeti od kojih se posebno izdvajaju blagoslov svetog vladike Nikolaja Velimirovića i likovi svetaca. Zatim tu su snežne kugle sa prepoznatljivim novosadskim motivima, ukrasne gusle i frule, peskirane flaše za vino i rakiju, ručno bojene čuturice i čašice, svadbarski fraklići, oslikane majice, puzle, odnosno slagalice i brojni drugi predmeti koje treba i napraviti i predstaviti potencijalnim kupcima.